Krofok svojim ulaskom napravio pometnju na imanju. Proteklih par nedelja glavna tema u Bijeloj kući je ljubavni trougo koji čine Nenad Aleksić Šam, Ion Jovanović i Stanislav Krofok. Tokom emisije Pretres nedelje došlo u suočavanje između Ša i Stanislava. Stanislav je iskreno rekao šta misli o vezi Ša i Mione, a onda se reper iznervirao kada je Mione rekla da je izjeda ova situacija. Ti i sa strane popričaš sa Majom i sa drugima, ja pred svima kažem da mene ovaj momak ne zanima. Tebe da ne zanima Miona, ti bi na intervju bio ležerniji, rekao Ša. Ja sam ležeran, sam odgovoran na pitanja. Ja samo iznosim svoje mišljenje, rekao je Stanislav. Tvoje mišljenje se znatno promenilo od ulaska, odgovorio mu je Ša. Da li bi Miona razgovarala sa tobom sada, pitao je Milan. Po ulasku mislio sam da bi pričala, ali sam video pritisak koji sam ishvatio da neće zbog njega, rekao je Stanislav. Kada smo rekli za dron i sve, da li misliš da bi ušlo u vezu sa njim, rekao je Milan. Ne znam to. Ne voli ga, ali zaljubljena, rekao je Stanislav. Jel se ona mene plaši, pitao je Ša. Mislim da ima respekt, rekao je Stanislav. Uzdrmao je tvoj ulazak, njoj nije sve jedno kada si ušao, ali mislim da je sve bolje. Ja nisam lik koji ucenjuje, ako me ne voliš, rekao sam da se skloni svoje, rekao je Ša. On kaže, bile 9 mjeseci kod mene u kući, mogli da radi šta hoće, ceo svet od tebe očekuje da kažeš, zaljubila sam se, izvini, rekao je Milan. Rekla sam za stolom da mi je žao, rekla mi ona. Nema stav, rekao je Stanislav. Kako nema stav ako poštuje svog dečka, dodao je Ša.